Ćao ljudi, evo nas u kolima, čekamo Nemija. Nemi je bubnjar benda Blues Mašina i bubnjar benda Vlada Jet Band. I danas ćemo ići na snimanje spota Vlada Jet Banda. Snima se spot za novi album. I eto, vodim vas na snimanje spota da vidite kako izgleda snimanje spota. Nije tako glamurozno kao što izgleda. Čekaj da te snimim samo. Kameru. Šta radiš? Ovo je Nemi. Gdje si? Šta snimaš? Evo, pa snimam, to je video blog. To ću postavljam na net. Ja? Što kaj? Pa kao putovanje benda kao. Razvijevaš? Da, ali bit će dobro, ću nekako da iskomenam. Evo sad, samo da te predstavim ljudima, ovo je Nemanja, on svira bubanj. I mi sad idemo, to sam već rekao, da idemo na snimanje spota kod Jeta. Ali inače sviramo zajedno, eto, u Blues Mašini. I ovo nije pravo snimanje spota, nego onako malo užurbano, da kažem, zato što treba da bude već gotovo za četvrtak, jer moramo da idemo u Novi Sad da predstavimo to. Da predstavimo tamo na nekoj televiziji i to mora da se izmontira. Tako da, eto, to je to. Šta ti misliš o tome? Pa, ja mislim da će to ispasti cool. Misliš da će biti okej? A bit će cool, da. Biće valjda okej. Nemi priča o svirci u svom trećem bendu koji treba da radi. Drop Lambda se zove. A sad idemo kod Jeta zato što kasnimo. Evo, tu smo došli. Evo, oni koji ne znaju, ovo je Stoletovo auto. Sve pare ulažu u opremu. Da. Evo, zvonili smo i sad čekamo da nam Jet otvori. Doni! Gdje ste, kuce? Evo ga, Jet. Ja sam rešio da ponesem kameru da snimimo kao dokumentarac. Evo ti smeta. Evo, ovo je Bojan Stevanović, profesionalac. I mi ćemo njega malo da snimamo. Jeste dečaci! Evo, to je Bojan i zvani Stole. I on je tu već sve namestio. Evo, Stole je profi. Što se tiče snimanja toga i donao je neku ozbiljnu mašinu, ne znam tačno o čemu se tu radi, znam da je Sony. I donao je ovo rasvetu, eto vidite. Sad, pošto snimamo unutra, to mora da se rasveta. A ovde, tu su sve gitare, pojačala. Evo mi tu vežbamo kod Jeta, ovo je mjesto za probu. Ovo je moj mikrofon, a ovo je Jetov. Ovo je Jetovo pojačalo, a ja sviram na onom Marshallu. I od skora na Les Paulu, a svirao sam na Stratu, od skora. Ovo je Nemija bubanj, nije baš u najboljem stanju. Jet je običao da se to sve. Ali Jet će to sve da reguliše. Sve što narod pođetiti. I neće naravno biti sve ovo, nego samo odobrani neki momenti. Evo, na primjer, ovo Stole kad se naguzio, to će biti sigurno. Kako njiše muzicu. Evo Stole da se pohvali svojom novom kamerom, Hero 3, ozbiljna kamera. Čekaj da vidim koja težina sam. Prva liga. Odlično. Ovo je neka specijalna kutija. Pa da, za vodootporne. Je malo širokougana. 178. Stvarno? Odlično. Napolju nije neko vreme, evo kao što možete da vidite i... Ti moram kažem, pošto ti ja montiraš. Imaćeš ovako jednu... Dobro. Ti ne smete da snimam? Imaćeš jedan set ovih kadrova da mi sviramo, ono kao standardno. Dobro. Tamo ćemo sedimo Tijafa koji čanka i ovaj će bude iza. Pitan kao novinje, kažem ti novina, pišu, znaš, a ti kao držiš gitaru i gledaš mu kao, pa šta znaš. Ja pričam onu priču, novina priča sam uspešno, nemam pišu ovdje, znaš. Dobro. A gdje onda sad ta lova imamo, imam neku staru lovu, to ćemo
Prosper možda što iza mene. Znaš, Može, strava. i to stalno se ponavlja, ta sekvenca u refrenima, znaš. Kako se lova prosjekuje? A? Milijarde oni. Koju loviš? Neke stare dinare, dublje. To ćemo snimati sa Hirom na 120 frame pa da možda usporiš. Vidiš? Ima to, a? Da. Na 720 snima 120 frame. To je ozbiljno. I to bacu ovdje. Pogledaj cifru. 500 milijardi. Sjećam se toga, to je ozbiljno vreme bilo. A ovo su mi rublji iz Rusije. Kad si svirao nekad. Pa ne, 88. Stvarno? Pa to šljaka još uvijek. Imam li ne vjerujem. A ovo ti je bilo... Ovo su ti bile 2 plate njihove, a možda dokupiš $20 za njih. Tada. Šank. Ajmo šank prvo. Znači, prvo šank, ti. Ali ja trebam tu nešto sad da... Ti sediš ovdje sa gitarom. A, mora da se presvuče. Ti stojiš Da ovdje. nas sam oprem. Evo nas sad u drugoj fazi snimanja spota. Evo ovdje možete vidjeti Stevana koji ima GoPro. I ovdje je to sve monitoring ima preko Wi-Fi. Jet mi je sipao gorki likir. Jet, si se umorio? To su teški napori u kojima smo izloženi, ali pošto smo mi Srbi neumoljivi, mi ćemo to izdržati do kraja, upreko s teškoćama koje imamo. Dobro. Ja smijem samo jednu čašicu ovog gorkog pića. Ajde, živ. Aj žive. Ćeš ti imao? No, hvala. Ja sam se presvukao za spot. Imam i crvene patike. Snimili smo jedan deo spota tu za šankom. Sad ćemo i drugi deo sviranje. Obično tako u spotu ima sviranje, ima neko drugo trendanje. Evo ga. Evo, Ovdje ja. evo ga, stole je namestio, ajde vidimo kako to izgleda. Uje, pazite i to, molim te. Prava stvar. Džete, mahni za kameru. Sad snimamo Džeta. Gde onda sva ta lova, gde nisam trošio, gde onda sva ta lova, hteo bi da znam, gde onda sva ta... Pošto nisam ništa snimao kada sam radio svoj spot, pokazat ćemo sad kako to izgleda kada se radi Jetov spot. Pošto radim u premijeru, radio sam ranije u Vegasu, ali premijer ipak za spotove prava stvar. I ako je potrebno neka scena da se malo detaljnije uradi, to se radi u After Effectsu, znači radim paralelno u ta dva programa, ali premijer je glavni, znači u njemu radim i postprodukciju posle, zato što lakše mi je tako. Workflow je sljedeći, prvo napravim ovako sekvence sa po 4 kamere. Onda te sekvence sa po 4 kamere stavim u novu sekvencu, kao što je ova. I onda tu za svaki od ovih kanala, koji svaki sadrži po 4 kamere, imam multicam, koji se onda otvori i onda u suštini samo pustim i biram scene. Tako se uradi grubi miks, pa posle, evo, ako pustim se od ovog. Evo, možete vidjeti da ovdje u stvari sad ide i menjaju se scene. Mislim, mogu samo da ih klikćem ovako, ako hoću sad nešto da menjam, ali već sam ih menjao. I sad to tako otprilike namestim, napravim grubi miks na ta dva treka, onda te trekove, ovdje se zove predfinal, namestim u novu sekvencu koja se zove final master, u kojoj još dodatno tu sredim, tako dalje, ako treba neka određena da se doradi, efekti su tu već možda po nekoj dodati i onda na kraju final post gde dodam vinjetu i sve ostalo. Evo je bez vinjeta, ovo je sa vinjetom. I još neke tako efekte ako treba nešto. Sad ako kliknem na ovo možete da vidite šta sam sve tu nabacio za postprodukciju. Znači imam 3-way color corrector, tint, ovo za brightness, contrast, saturation, fast blur na kraju i fast color corrector koji isto malo podebljava sliku.
I u suštini onda se dobije taj filmski izgled spota. Evo, možete da vidite ovdje u spotu, malo jedno svirke, malo ovdje, evo, u strofama uglavnom Jet priča. I malo ubacim tu i tamo svirku da ne bi bilo dosadno baš sve vreme da bude to. Evo, to je to. Malo Jet peva, evo malo bas i tako dalje. Tako da, Stole je to super snimio i kad imate super snimak onda je naravno pravo zadovoljstvo i raditi sa takvim snimkom. To je to i ako nekog interesuje neki detalji, nek mi pita slobodno. Čućemo se još i ćao. Ćao svima, evo nas u Radio Televiziji Novi Sad i tu smo, došao sam sa Vlada Jetom da uradimo neku emisiju. Sad vas vodim u radio. Imam neki dokumentarac, pa ću možda neke isečke samo iz ovoga da usmijem. Ali nije problem. Pričat ćemo, ostaviti i snimaj, ono da... A može? Da. Može, Jete? Se slažeš? Pazi, nisam, ali ajde. Pa ćete koštati 2000 evra. 1000 godina, 1000 poslije. I ne samo prvi, nego svaki ugovor da potpisuju, bez obzira o čemu. S čim je ugovor, moram se čitaju, pred svega sitna slova, a krupna slova se već vidi iz aviona, pa nije problem. Mada možda, evo, meni se doći imaju asocijacije, možda bude i love od ove pesme, ako se neko seti da uzme za predizborni song, recimo, zanimljiv mi je. Pa to je ono čuveno pitanje koje je kod nas u društvu prisutno uvek, a gde su pare? Sve je okej, a što se love tiče u redu, love nema, mislim, to je... I nema problema. Nema problema, jasno. Koncept rock opere i koncept ovakvog albuma i nije nešto što je baš samo deo daleke prošlosti. U novinama piše da sam uspešan, u novinama piše da sam pametan, u novinama piše da mi dobro ide, u novinama piše da to svi vide, u novinama piše, a one nikad ne lažu. U novinama piše da imam neki dar, u novinama piše da radim pravu stvar. U novinama piše moje diskove prodaju više nego kokice, u novinama piše, a one znaju sve. A gde je onda sva ta lova što sam zaradio? Gde je onda sva ta lova ko je potrošio? Gde je onda sva ta lova, hteo bi da znam. A gde je onda sva ta lova što mi pripada? Novinar mi kaže da me pljačkaju, novinar mi kaže da me potkradaju, novinar mi kaže to svi rade i nema kuće koja ne krade. Novinar mi kaže a oni znaju sve. Pa dobro, da je onda lova što sam zaradio? Gde je onda sva ta lova ja nisam trošio? Gde je onda sva ta lova, hteo bi da znam. Gde je onda sva ta lova što mi pripada? Izdavač mi kaže, nije to istina. Izdavač mi kaže, sve to prevara. Izdavač mi kaže, tiraži su pali. Izdavač mi kaže, tiraži su mali. Izdavač mi kaže, treba da mu verujem. A gde je onda sva ta lova što sam zaradio? Gde je onda sva ta lova ko je potrošio? Gde je onda sva ta lova, hteo bi da znam. Gde je onda sva ta lova što mi pripada? Ma gde je onda sva ta lova što sam zaradio? Gde je onda sva ta lova ja nisam trošio? Gde je onda sva ta lova, hteo bi da znam. Gde je onda sva ta lova što mi pripada? A gde je onda sva ta lova
što mi pripada? Ma gdje je onda svaka lova što mi pripada?